Košto grožđe, gospođo? Aha, dobro, hvala. Ošto je kukuruz? Svaka vam čast. U Šapcu ovo nisam video. Šta? Ovo, dever i ovo, da i... A ne nama, mi kupujemo. A vi kupujete? Onda sretno bilo. Hvala. Sretno bilo. Vidiš, ovdje su ipak ljudi ovako malo... Pozicionalni. Da. Da. Što? Sitne ti mi treba. Bog pomogao se te radi. A da, to je onaj što ja kažem, mogu škripavac. Aha. Dobar dan, šta uzim ima? Da vidimo samo šta imate. Sireva. Imamo kozi sir. Koja je cena? 1200. Dobro, hvala. Sretan rad. Kakve su cene sireva, šta imate u ponudi? Aha. A, vi ste gost. Gost, da.
Ali šta je 500 evra, daj uzmi to džum. Eee, šta je 500 evra danas? Ništa. Kakve su cene? Šta imate od sireva i kakve su cene? Sa 4 čoveka i to je to. Ali može da se snima. Ovo je video klip. Čekaj da namesi frizuru, ne može ovako da izgleda. Kako je, koja cena? Koja kamera ovo? Koji, koji prenos, druže? Druže, hvala, kaži mi koji prenos ovo? 4K. Da, da, ali koja televizija? Pošto grođe? Grođe je 300 dinara. Aha. Paradajz? 120. 120. Pošto grođe i pošto šljive? Šljive 80, grođe 200. Za tebe šabac. Nekad će biti, da. Šta kaže drugi klipper? Apeli vam je 450, dao sam da podložite 450. Ili 4 glavičke da izaberete. 4 glavice možete veliku, malu, za 50 dinara. Ili 450 dinara kilo. Thank you.
Nije, ne boj se ništa. Hoću posle da malo pričaš. Mogu nešto da pitam. Kod nas u Šapcu ide na kilogram, a ovde sam na komad. Znači ovde je praksa na komada ide. Aha. Da, dobro. Kažem, to mi je zapalo u oči i pre 3-4 godine kad sam bio. Sad ću vratiti, kad se budem vratio. Ne, da. Kad se budem vratio, onda ću snimiti. Hvala vam puno.
Pošto venac belog luka? 400 dinara venac. Na venče? Aha, a na kilogram? 400 dinara. Aha, isto, da, da. Hoćete li izmeriti? Ne, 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 nemojte meriti. Pitan zbog, ja sam iz Šapca, pa bit će jedna emisija o pijaci u Nišu. Ne, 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 niste u kadru, nemojte se brinuti. A zašto? Na kraju trgovac i prodaje robu. Kakva je cijena paradajza? 80. Ovo bi bilo ono volovsko srce ili već kako se... Da, da, domaći. Kod nas je već izgubio, nema ga, ne može se naći. Kako je staro sam? Šarac. Pošto su ovi crveni?
350 kg. Jesu ljuti, brate? Da, da su ljuti. Evo, Thank you.
Da, da, sine. Ali ne, probe je otišlo. Ne, uđeš. Daj 2 kila. Stavi u blender pa će ga im praviti. Da, da. Ah, meu Deus.
Problem.